Na svetu je tako malo suplemenata čije dejstvo, to jest rad, može da se oseti praktično odmah. Ashwagandha, po mom mišljenju, je definitivno jedan od njih. U ovom videu vam pričam o mom iskustvu nakon godinu dana korišćenja ashwagandhe. Moje interesovanje za ashwagandhu krenulo je u trenutku kada sam se zainteresovao za endokrinologiju i kada sam odlučio da sistematski proučim hormone i njihovu optimizaciju, pre svega na prirodan način. Ko redovno prati moje videe, verovatno da je odgledao neke od njih na temu povećanja testosterona, suplemenata u toj priči i tako dalje. Baš sam se posvetio tome početkom godine. Ono što me privuklo u vezi ashwagandhe je nekoliko istraživanja poput ovog koja jasno pokazuju da ashwagandha može da podigne nivo testosterona i do 15% u odnosu na kontrolnu grupu koja ne uzima, to jest uzima placebo. Nisam to očekivao, iskreno mislio sam da svi o njoj pričaju zato što je trend. Kada sam na kraju svog projekta dizanja testosterona završio sa 37 pikograma po mililitru, a krenuo sam sa 25, može da se kaže da je ceo niz stvari koje sam radio urodio plodom, uključujući i ashwagandhu. Pre nego što obrazložim sve uglove života u kojima osjećam promene zbog korišćenja ashwagandhe, moram pre svega dakle da spomenem da su sva istraživanja i sve ostalo što se o ashwagandhi priča vezani za oznaku KSM66. To je sirovina koja se pravi isključivo od korena biljki i to nam garantuje minimum 5% aktivnih jedinjenja i to se u suštini smatra najkvalitetnijom ashwagandhom. Moram i da kažem da ovaj video nije sponzorisan ni sa jedne strane, ja apsolutno pričam ono što mislim, ono što osjećam i ono što znam na osnovu istraživanja i mog iskustva. Suplement koji ja koristim sve vreme pravi firma Crux Pure iz Novog Sada, a sa njima sam napravio saradnju na moju inicijativu posle dosta korišćenja suplementa da ubacim kod mene suplement na v1shop.rs, mesto gde inače stavljam stvari koje koristim lično, u koje verujem i iza kojih stojim. Link u opisu videa, naravno, do mog shopa i tu treba kupovati suplemente, opremu i ostalo. Ja garantujem. Sada da pređemo na moje iskustvo. Prvi utisak koji sam dobio koristeći ashwagandhu je mnogo manji nivo stresa, nervoze i uopšte uzbuđenje. Ja lično imam vrlo naglašen simpatički deo nervnog sistema, pogotovo tokom aktivnih sati u toku dana, radim baš na visokoj frekvenciji. Sve vreme sam dakle u pokretu, retko sedim, ne mogu da legnem u toku dana, intenzivan sam u komunikaciji i svemu ostalom, tako da jutarnju dozu od 600 mg osetio sam bukvalno prvog dana. Mnogo sam bio laganiji, mnogo sam umerenije reagovao i pogotovo sam osetio da se mnogo manje uzbuđujem oko stvari kako u poslu, tako i van njega i to meni ume mnogo da znači, bukvalno, zato što mnogo lakše prolazim kroz dan. Stalno mi lete neke informacije, ja stalno donosim neke odluke i stalno imam neke prilike i uzbuđenje. E sad, ono što sam čitao da u pojedinačnim slučajevima ljudi otupe od ashwagandhe. Jednostavno isključi im emocije, sve vreme su ravna linija i to nikako nije dobro. To treba imati na pameti i uvek treba realno slušati sebe. Sigurno da nekome može da ne odgovara da pije ashwagandhu ujutru, kao meni. Druga stvar koju sam osetio, i to jasno, uz taj manjak uzbuđenosti je i dosta bolji fokus. To nekako vratno ide jedno s drugim. Mnogo mi manje lete misli, mnogo brže i efikasnije mogu da se umirim i da onda bolje slušam, kreativno radim, pišem, razgovaram i slično. I gotovo ja po pravilu uzimam ashwagandhu ujutru kada u toku dana treba nešto da snimam ili da gostujem na podcastu. To mi je možda i najveća korist od ashwagandhe kad sve saberem. Dakle, opuštenost u interakcijama, laganije disanje dok pričam sa kamerom ili sa nekim gde treba da sam u baš jakom fokusu. Svima koji imaju intenzivan i stresan život preporučujem da probaju da se unaprede na ovaj način. Dakle, ashwagandha ujutru, da vidi šta će bude. Treći utisak koji mi se desio je osetno bolji san kad popijem svoju dozu ashwagandhe uveče. Iako je to dosta subjektivna stvar, ja sam zapazio da se mnogo lakše probudim ujutru, da mnogo lakše uđem u produktivan rad kada ustanem, a od kad imam VUP, on mi potvrđuje da mi je za 10% viši sleep performance, da mi je viši high rate variability za par jedinica i imam više dubokog sna. Uticaj na REM fazu sna koja je takođe važna, nisam uspeo da nađem, nažalost. Voleo bih da nađem način da unapredim REM san. I za kraj, stvar koju sam spomenuo na početku, uticaj na nivo slobodnog testosterona, kod mene se pokazao ozbiljnim, ali moram da napomenem da se to dogodilo u kombinaciji sa još nekim suplementima, životnim navikama, tako da apsolutno ne mogu sve da pripišem ashwagandhi, nauka svakako stoji za uticaje na nivo testosterona i link do jednog od istraživanja koje sam spomenuo nalazi se ispod videa, tako da oni koji žele visok nivo testosterona, koji žele da istraže priču, preporučujem to.
Sve u svemu, zaključak ove priče koji mogu da kažem je da ashwagandha primarno modulator kortizola, u ovom slučaju se to baš pokazalo tako i često sam efekat poredio sa CBD uljem koje sam takođe često koristio ujutru. Ja lično, očigledno, jesam osoba koja prija neka prirodna smirela ujutru i mislim da je baš ta stvar poznavanje sebe i pravilna primjena supstancije u skladu sa svojim ličnim potrebama jako pametan pristup. Svima to preporučujem. Za kraj ovog videa želim samo da te pozovem da učestvuješ u mom projektu Prvi prvi. To je projekat namenjen svima koji žele da se unaprede u novoj godini i to bez odlaganja od 1. januara. Svi sebi obećavamo razne stvari od nove godine, ali nekako većini to nestane ili izgledi u roku od 7 dana. Političari kažu od januara pa dođu 15. na posao. Ovog puta nema šanse da bude tako, napravio sam 31 video za 31 dan, jasni dnevni zadaci, smernice koje se tiču zdravlja, produktivnosti, koncentracije, ishrane i to garantuje i veću energiju i metabolizam, bolji disciplinu i nivo zdravlja i još mnogo toga. Stvari ćemo uvoditi polako, progresivno, dakle da imamo prostora i da ispoštujemo praznike i sve ostalo, ali opet i da se promenimo u januaru. I najbolji deo je Viber grupa gde ćemo svaki dan da budemo u kontaktu, da se dopisujemo i sve ostalo. Dakle, cela ekipa radi isto svakog dana, uključujući mene. U sve to dajem i program treninga za početni i srednji nivo kod kuće i za džim. I jedva čekam tu priču bukvalno, više informacija u prvom linku u opisu videa. To je to od ovog videa. Nadam se da ti je priča o ashwagandhi bila korisna. Meni u svakom slučaju jeste. Iako sam skeptično ušao u tu priču, na kraju sam shvatio da ashwagandha stvarno radi i generalno od ashwagandhe sam krenuo malo više da istražujem adaptogene trave kao što je rodiola i tako dalje. Pričat ćemo naravno u nekim drugim videima o svemu tome. Meni je lično ashwagandha mnogo pomogla da se smirim i da imam stabilniju energiju u toku dana. Naravno, nekome to uopšte neće odgovarati, bit će nikakav. Nekome će da pomogne da podigne kvalitet sna, da mnogo dublje i bolje spava, da se bolje odmori. Nekome će da pomogne za nivo testosterona. Siguran sam, ova istraživanja nisu bez veze napravljena. Sve u svemu, mislim da ashwagandhi treba dati šansu i da opet ne treba od nje očekivati čuda, nego samo pomoći. Toliko od ovog videa, drugari, binđujte malo po kanalu, a mi se vidimo vrlo uskoro. Projekat Prvi prvi. Ćao!